Na ideju sam došao tako što imamo prelep park u centru grada i hteo sam da organizujem nešto, neki vid zabave, odnosno prijatnog popodneva u tom parku, a samim tim je palo na pamet da se organizuje nešto i humano, da kažemo, u isto vreme. I u razgovoru sa predstavnicima Rotary kluba, oni su mi rekli da je dispanzeru potreban inhalator, tako da je to bio cilj akcije. Akcija je prošla pristojno, u suštini sakupili smo ta sredstva uz njihovu pomoć, naravno, i eto, dispanzer je dobio inhalator.